А я, видите, я... Вот там. За радио Пирос. Ćete imati priliku da vam gospodin Vlasta prezentuje svoje pesme i svoje neke zapise. Ja bih samo želeo da vas u ime mena otprilike vas prepuštam gospodinu Vlasti i... Čuli se? Dobar dan i dobrodošli, prijatelji moji. Lepo je videti vas da ovo što radim, pišem, sa nekoga i podelim. A taj neko, to ste vi. Život brzo teče. Bolje da se čuje sad od meni nešto nego posle, kada ću pojela ga maca.